Prvo fenovima da pokažemo. Važno je da glava bude gore kada je i najgore. Pozdrav! Čekaj bre, kakav pozdrav. Svima vama! Zašto malo svaki klip da mi počinje sa imamo tablu. Imamo markere. Još markera. I moramo da nacrtamo. On naslika nekoga koga obojica zajednički poznajemo. I to isto važi. Obojica zajednički poznajemo. Pa vidi, tradicija na ovom kanalu je da ja pogrešim gramatiku negde na početku klipa, kapiraš? Ti nacrtaš nekoga koga i mi zajednički poznajemo, ja moram da pogodim koja i obratno. Kad to? Pa znaš kako, koja je sutra oko 5? Ne mogu jedan preko sutra. Ne, Preko sutra. A juče. Znaš što rečeto? Preko sutra. Znači ti prelaziš preko sutra da bi došao do preko. Mislim. Ja neću gledam, evo ti. Ja prvi crtam. Da, ali okreni tablu od mene. Ćao! Kevapka glupa. Pa, kako ste vi danas ljudi, šta radite? Kaka si ćevapka? Ladni. Toliko sam očekivao komplikovaniju sliku. Ajde pogađi. Ja. Ne, brad. Marko. Ne. Meni jako bliska osoba. Ljilja. Da. Baba! Inače imamo najbolju krpu na planeti, pa vedite. Idealno. Vište mi ljudi kod vas kako ste Šajla Novo definirao neko. Zapratite svi Full Moon na YouTube-u. A nemoj ti da kao zamisliš da je to jedna osoba i onda ja kad pogodim ti kažeš nije. Neću, ali ovo ćeš pogoditi iz prve. 3, 4, prvo da pokažem vama. Šta je za paljer neki? Znaš ko je ovo? Jebab glupi, mala Ana! Oh hell no! Iz prve sam pogodio tebe. Je bilo teško Ali iz pogoditi? prve. Jebabka glupa, vidi ja što... Cringe! Inače pozdrav za Anila Raš. Ovo ćeš pogoditi iz prve. Misliš? Da. Šack. Stefani! Dragoslave! Znači ovo bolje nikad nisam napisao. Prvo fenovima da pokažemo. Važno je da glava bude gore kada je i najgore. Look at this man, look at this! Je ovo liči na Šapsku, pišu u komentaru. Šala, burez. Zaprati ga svi na Instagramu. Dobre ti Mili! Čao, nosi tijen. Da! What the fuck? Kako? Kako sam lep! Ajde, racite mene, da pogodim mene. Kao ja sam reper s Moravu. Ti si imam zaboravu. Ja zovem tu... Muzaru. A to što imaš tako veliku glavu? Da te bolje vidim. To je s ovom mojom glavom, ne vadi. Opa! Ovako. Onda ovo je posljednji. Kako se... What the fuck? Ima i dodatak. What the fuck is that? Ajde viš šta drži rut. Kamera. Čekaj, ovo je moj srednji prst gore. Nije srednji prst, kamera. Ne znam ko je to. Ajde. Marko Junior. What the fuck? To nije Junior! Isti je junior, brate. Koji Znači mi radimo poređenje. Really nigga? Zato što nam je sve nemamo memorije više na kameri. Da. Kako se... Da, to je to. Like, share, subscribe. Tako je. Full Moon, zapratite svi. Zapratite Full Moon i zapratite mene i lajkujte i šerujte i subscribeujte i vidimo se. Zdravo.